savladali ste pistu, štikle, publiku, oni su oslobodili, ljudi koji je vaše četiri. 80 godište, 23 godište. I već na listi vaše smeta, 77 godište. Vaše 6. Ima privilegiju da prvi put gledam listom. 81 godište, što znači 23 godine. Vaše 7, 84. godište, 19 godina. Mislim, jedan opušteni manekenski form. Ja mislim da je ovo bilo tako. Ali već je tu 268. 79. godište. I jedan huligan. A sada možda 90, ne znam da li Madonna Kristina Aguilera, biti smešti da nema žena, ga sada slučaj broj 269, 89. godište. S jedne strane osmih, sa druge strane koncentracija i 2.7.83. godište upravo kreće na pistu. Osmeh mu se čini nikakav problem, zato da smo savladali pripremu i publiku. A na početku svoje prve šetnje je broj 2.7.1.84. godište. Dobar osmet, da opušteno, onako najim ovaj drugi deo kaže nešto moraš da pročitaš. Dobro, da nam Bili pusti neku dobru muziku. Ja mislim, Bili, da ćeš sad malo da nas iznenadiš, onako da krenemo sa tim farovima. Dobro, jače. Može jače? Može? Može, još jače? Sad mislim da je dobro. Mislim da je pravi trenutak da, ja sam kad si Bili to snašao, opet neko da vidimo ko će on, da, opasno je to bilo. 269, 270. Bile su nekako veseli, da. 271 i 272. Ovo pa tu je podrška od pobednika. Ali ne znam šta da radimo. Molim jedan aplauz za sve ove mladići i devojke koji su večeras bili ovdje sa vama. I sad, moram da kažem, nismo još završili, samo nešto da, ono što sam trebao da kažem. Da, ukoliko, eto, neko želi da bude veliki i slavan, na samom početku mora da bude mali i na početku, ako mu je ideal manekenstvo, Udruženje modnih i marketinških stvaralaca Jugoslavije je pravo mesto, dakle treba da počnu. I kako bih rekao, nekako smo probali kako to izgleda kad izađu sami. Videli smo kako to izgleda kada izlaze u parovima i ono što je jako bitno za manekenstvo je kako izgleda kad izlaze u trojkama. To ćemo sada da vidimo još jednom, iz početka žiri, pripremite se. Naravno da se šalim. Nećemo da vidimo taj deo. Znači, videli smo to kako izlaze u parovima. Ja vam se svima zahvaljujem što ste bili večera sa nama i što ste bili ovde sa nama i ovih dana. I sada, još jedan jači aplauz iz backstage-a, iz publike, molim da čujem za sve organizatore ovde. Tako treba. Za ljudi iz Udruženja modnih i marketinških
Kako to sad većine stvaralaca Jugoslavije, UMS, opet sam se zbunio. Pa sad, znači, oni su bili tu sa svim ovim ljudima koji su na pisti i svima vama koji ste došli ovih dana da odgledate to šta su radili na ovom kursu. Hvala vam svima što ste bili ovde sa nama. Ja se nadam da će i neke sledeće generacije proći kroz ovaj kurs. Mi vam se zahvaljujemo, a ono što se ne govori na drugim revijama, kaže se upravo na ovim ovakvim. Jedan roditelj nek sačeka svoje dete ispred kristalne dvorane po završetku revije. U sali. Hvala vam puno, prijetno!